Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za sredu 22. mart. Počela je prijava u novi elektronski registar poljoprivrednih gazdinstava za dva meseca. E-ID broj preuzelo je 236.000 poljoprivrednih gazdinstava. Poljoprivrednici mogu da se registruju na svojim mobilnim telefonima tako što će ići na sajt e-Agrar gde postoji video link. Pomoć pri registraciji svakodnevno pružaju zaposleni u poljoprivrednim stručnim službama, što je slučaj i u Beloj Palanci. Zaposleni u Odeljenju za poljoprivredu opštine Bela Palanka ovih dana imaju pune ruke posla, jer se mnogi poljoprivrednici za pomoć pri obnovi svojih gazdinstava obraćaju upravo ovoj službi. Sad je trenutno aktualna obnova poljoprivrednih gazdinstava, znači svi oni koji su se registrovali na sajtu EIDA, koji su dobili svoje ID brojeve u pošti, u trezoru, dobili aplikacije ili smo im pomogli da ubace kvalifikovani elektronski sertifikat na ličnu kartu, dolaze i mi im pomažemo da izvrše obnovu gazdinstva. Znači pišemo nove kulture za ovu godinu, promene u životinjama, u setvenim kulturama, to je to što je sad trenutno najaktualnije. Koliko je to obiman posao i da li poljoprivrednici bi mogli to bez vaše pomoći? Pa mislim mogu bi nekih 2-3% sami da odrade ostalo, ne, zato što su usitnjeni posjedi, čak i oni koji imaju po 3-4 hektara u gazdinstvu, to su minimum 70-80 njiva. Posao je obiman zato što mi nemamo već ubačene setvene kulture od prošle godine, pa da nam kažu samo iste ćemo. Znači mora svaka parcela posebno, svaki udo da se izračuna posebno, za unos novih parcela takođe svaka parcela se posebno radi i to je to što nam oduzima najviše vremena. Možda sad ima najviše posao, koliko će to za ubuduće olakšati vaš posao, ali i posao poljoprivrednika kad je u pitanju ova... Pa mislim da će da olakša mnogo. Evo, možda to, ajde, taj prvi talas, pa je sve to novo, sve to nepoznato, pa se zato i čini da je, ne znam, neki bauk, ali kad dođu ljudi i završe posao za, ne znam, 15-20 minuta, onda vide da to nije strašno, eto, to se završilo. Prvo su dali rok do 31. marta da se završi obnova gazdinstva, sad je to produženo. Tako da sve dok ne izađe neki javni poziv za neku subvenciju koja njih interesuje, oni mogu dođu do obnove. To uopšte sad nije, da kažem, žurba, ali što pre to bolje. Pomoć pri obnovi gazdinstava u Beloj Palanci pružaju i zaposleni iz poljoprivredne stručne službe Pirot. Uvođenjem e-agrara poljoprivredni proizvođači više se ne bave papirologijom, a imali su prethodno 89 papira. U Ministarstvu za poljoprivredu kažu da prijave za subvencije kreću 3. aprila, da je ona za mleko povećena sa 10 na 15 dinara po litru, da onda idu subvencije iz direktnih plaćanja od 10. do 15. aprila, a za pčele od 1. maja. Prema informacijama Zavoda za javno zdravlje Pirot, epidemijska situacija u Pirotskom okrugu je nesigurna. U protekla 24 časa u COVID ambulanti Belopalanačkog doma zdravlja pregledano je 30 pacijenata, 12 je testirano, a virus je potvrđen kod jednog pacijenta. Bela Palanka se nalazi u žutoj zoni sa umerenim rizikom za prenošenje virusa. Svetska zdravstvena organizacija je proglasila 24. mart Svetskim danom borbe protiv tuberkuloze, kako bi upozorila na važnost prevencije te bolesti, od koje u svetu umre između 3 i 4 miliona ljudi. Namera je da se skrene pažnja javnosti i da se i danas tuberkuloza javlja epidemijski u većem delu sveta. Ovaj dan obeležit će Dom zdravlja Bela Palanka i to akcijom u centru grada. Naime, zaposleni će u petak 24. marta od 12 časova ispred apoteke u centru grada građanima meriti šećer u krvi i krvni pritisak i razgovarati sa njima o merama prevencije protiv tuberkuloze, ali i ostalih bolesti. Srbija je zemlja sa srednjom stopom oboljevanja od tuberkuloze. Ide se ka tome da uskoro bude zemlja sa niskom stopom oboljevanja i umiranja, a cilj zdravstvene službe je da se one ujednače, odnosno da svuda budu niske. Tuberkuloza je zarazna bolest koju izaziva bacil TBC. Reč je o kapljičnoj infekciji koja se prenosi kapljičnim putem, to jest vazduhom, kašljanjem, kijanjem, govorom. Ako zdrava osoba dođe u kontakt sa kapljicama obolele osobe, i ona tada postaje zaražena. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave praznik svetih 40 mučenika Sevastijskih. Svi oni bili su mladići, vojnici rimskog cara Likinija.
Kad su nastali ponovni progoni hrišćana, 40 njih nije htelo da se odrekne Krista. Naređeno je da se kamenuju, ali su se kamenice vraćale i pogađale one kojih su ih bacali. Rimski vojvoda je od besa naredio da oni budu pogubljeni 320. godine. Praznik se obeležava i u domovima mladih bračnih parova, jer su stradalnici bili mladići, pa je taj dan povezan sa prastarim običajem darivanja mladih bračnih parova, venčanih u protekloj godini. Najočuvaniji običaj je pravljenje obrednih kolačića, mladenčića kojih treba da bude 40, a mladi ih daruju gostima. U pojedinim delovima zemlje mladenčići se mese u svakoj kući. Mladenci uvek padaju u vreme časnog posta, zato svaka gozba koja se sprema ovog dana mora biti posna, radi zdravlja i napretka dece i mladih supružnika. Kaže se i da vreme o mladencima najavljuje vreme tokom celog proleća. Zavod za transfuziju krvi u saradnji sa Belopalanačkim Crvenim krstom organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti sprovedena u petak 24. marta u Ustanovi kulture Remezijana u vremenu od 8 do 13 časova. Iz Belopalanačkog Crvenog krsta pozivaju sve dobrovoljne davaoce da se odazovu ovoj akciji. U 13. kolu druge lige Morava u grupi B proteklog vikenda su Belopalanačke rukometašice ostvarile značajnu pobedu nad ekipom Vranja. Pobedom je ženski omladinski rukometni klub Remesijana obezbedio drugo mesto u svojoj grupi, a narednog vikenda naše rukometašice očekuje derbi susret sa ekipom iz Vlasotinca, kaže trener Mladen Todorović. Tom pobedom smo obezbedili to drugo mesto, da kažem, u toj našoj grupi. Utakmica ko utakmica, igrali smo onoliko koliko je bilo potrebno da se uzmu ta dva boda. Na kraju je bilo tih 11 razlika, ali trenutno ekipa Vranje su neke mlađe devojke i sa par njih neki iskusni žene, već da kažem. Trenutno smo mnogo bolja ekipa, spremnija, odradili svoj deo posla zašto smo otišli u Vranju i sad možemo polako da se spremamo ove nedelje. Krenuli sinoć za taj derbi, na kraj ispalo da je jedini derbi ovog proleća. Dolazi nam Vlasotince u subotu od 7:30 ovde, gde ćemo, nadam se, da opet odigramo tu našu igru i za šta se celo proleće spremamo, da definitivno obezbedimo to prvo mesto i to prvo mesto da bude dva kola pred kraja, kažem opet, u obezbeđenju. Neće biti lako uopšte, Vlasotince je jedna iskusna ekipa, nisu toliko starije devojke, ali mnogo dugo igraju zajedno. Žele one taj play-off, njima još nisu obezbedili play-off, dolaze naravno da odigraju oni svoje najbolju neku utakmicu i treba bude najbolja da bi nas eventualno ovde u Palanci pobedili. Mi se nadamo iskreno tom pobedom i da stvarno posle bude nedelju dana otprilike neka pauza ekipi pored tog Uskrsa i da se odmorimo, i onda nam ostaju te dve utakmice u grupi i nadam se da budu neke pripreme za taj play-off, to jest polufinale i finale. Utakmica između ženskog omladinskog rukometnog kluba Remesijana i ženskog rukometnog kluba Vlasotince igra se u subotu u sportskom centru Banjica sa početkom o 19:30. Sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 1 do 9, a najviša dnevna od 18 do 23 stepena. A dobro upamtite kakvo će vreme biti danas, jer postoji verovanje da kakvo je vreme za mladence,
takvo će nam biti i proleće. Bilo je ovo sve što smo pripremili u današnjem izdanju Belopalanačkih vesti. Vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnji, a mi vam želimo prijatan ostatak dana.